Ako ste izdržali do kraja, svaka vam zaista. Čim uzmeš u ruku da pokvariš? Sestri Kessler, tuckaj ga. Pa me ja pričam, majko mi. Pa nije ovo modna revija, već smo došli da kuvamo. Junače ga ovo liči. Al se dera ovaj televizor. Ugasit ćemo televizor. Naći ćemo neki ugao da valja. Ajde, ćeš da mi zavežiš? Hoćeš ispod džempera? Može. Taj džemper izgledam kao neka razvedena žena, jel da? Ne, baš je dobro. Baš mi se sviđa. Ajde. Kao sad, posle skoro 3-4 meseca, a? Dugo. Dugo, da. Nismo guvali, a htjela sam da bude kao serijal svakih mesec dana, ali nešto se izdešavalo. Evo nas opet, ja zgodnija nego ikad. Sestra Kessler. Pravimo zdravu varijantu, ne, pa ovo nema varijanta, ovo je zdrava. Zdrava, to je po ovom receptu što si ti išla kod doktora. Da, da. To mi je omiljeni recept i da predstavim ko ne zna, ne znam da li neko ne zna, Baba Goga. Ne. Reci. Pa šta da kažem kad si rekla? Pa reci čao ljudi. Čao ljudi, ljubim vas sve, jako vas volim, jako da rađamo. E, ovako, ovaj put imamo malo kvalitetniju produkciju sa ovim svetlom, ja sam htjela da donesem i reflektor. Znači, moje svetlo ne znači. Pa s obzirom da kao digitronom onda... Dobro, da se sada skoncentrišemo na bitnu stvar, a to je na kuvanje. Znači, što pravimo? Nismo ni re... da. Šta pravimo? Kaže, ajde, to je... Rolnice, ali zaboravila sam... Od belog mesa sa tikvicama. Punjene sa Ela sirom. I tikvicama. Da. Su one punjene bile i mirođijom nešto? Ima mirođije, to su začini. Dobro, da vam pokažemo šta smo pripremile. Crni luk, beli luk, prazni luk, tikvice, belo meso, limun, to su sve začini koji nam trebaju. Sad ćemo prvo seckati da se prvo izdinsta malo crni, beli i prazni luk. Ja volim da kombinujem to, to nije baš po receptu, ali nema veze. Dobro, da. Može da se odstupa od... Da, e. Idemo to da se secka jer ako tebe budemo pratili, bit će ručak za večer. Sad možeš malo trguti da ne trošiš vreme. E, idemo da seckamo luk i ovo. Dobro. Ajde. Ajde. Čemo njega iseckati. To svi znamo, ja ne znam. Ali ga stavimo u ono što imaš da pritisneš. Jeste, u tom ćemo. Da bude sitno, blender, što bi rekli srpski blender. U secko. Da, u secko. Evo ga. Ovo se zove jedan čen. Da. Znači jedan čen ili koliko čena? Je, vi što je veliki, da je kada je manje, onda stavimo dva. E. Ovo je secko ima, baba koliko godina? Ja popuno, ono je 30. Evo. Ono je pokvariš, čim uzmeš u ruku da pokvariš. Evo. Dobro. Jako dobar i tako. Stavimo evo ovo. I sad ćemo da stavimo. Ja sam očistila već ovaj. Ti, mi varamo, baba već sve pripremi dok ja ne dođem. Što varamo? Tako pripremi, viš da sad oprala sam samo. Viš da nisam očistila da sneg suši. E. Tako. Čekaj, evo još se pomeriti. Da. Ja sve znam, ja se ovdje pravim, samo da ne znam da bi im bilo smešno. Inače, ja zaposlena kuku. Si zaposlena kuku. A što da rade ljudi koji nemaju secko? Onda seku na dasku, nožić i seckaju. Ja sam mislila da će ti seckati, ali sam se uplašila da ne bude s noktima nešto. Telefon ti zvoni. Koja? Neka agencija nešto, nude, prodaju nešto. Pa uvek nude i prode. Malo ćemo maslinovog ulja staviti. Malo. Da vidite samo koliko je ovo malo. To je koliko je šest. A dobro malo je. A ja volim da sve detaljno pokažem jer imam osjećaj da gledaju ljudi koji ne znaju isto tako ko što ja ne znam. Pa malo pre si rekao da sve znaš. Pa... Da. Znam kad mi se objasni. Dobro. Znači sad sam uzela cukini tikvicu i oljuštila sam... Evo, višao kako sam uljuštila. A ekstra, a što tako? Pa bude interesantnije. Aaa, vizualno lepše. Vizualno lepše, jesno. Da. Tikvice, treba na sitne kockice da se isecka. Pomalo uzduš, samo i popreko, evo. Znači, treba što sitnije, vidi. Ovo ćemo... E. Pa nije ovo modna revija, već smo došli da kuvamo. Znači ovako sitno, nađa, vidite ovako, pa ćemo onda još sa nožem usitniti, jer to će biti fil, fil za belo meso. Znači sad pravimo fil, ovaj, ono što smo dobili, ovo sad što smo stavili na maslinovo ulje, luk i sve to, to je za šta? To je priprema za fil
za punjenje. Rožnice, za punjenje, da. E, ova mi je mala daska, sad očudno veća zato da... Da možeš... Da ovaj... Da usipam. Ja sam ovde kao voditeljka, znaš one voditeljke? Kao lekiš. Gdje s njom našla, majke? Evo, viš ovako. Da bude što sitnije, zato što to svakako će biti sit. Znači, seku se šnicle, evo, šnicle sam isekla. Baba danas nema vremena za mene, tako da je ovo sve zbrzala i požurila, ali... Kako nema za tebe? Pa vidiš, sve si već pripremila. Pa da čekam tebe, kažem kako bi bilo za večeru. Dajde promijamo. Znači, ovako, sitno seku. Dobro. E, a ovdje sam pripremila, ajte dok seskaš, ja ću ovaj pričati. Ali pričaj u kameru, baba. Ja tebi pričam. Pa moraš njima. Ove, da napravim jedan premaz, ne premaz, namaz. Nemoj me zbunjivati. Pa pričaj njima. Pa kako te, ja da gledam, kako da pričam? Ajde. Mogu tebi da pričam. Ajde, pričaj. Dobro, evo ove dve paprike, to ćemo ispeći kad se ovo bude peklo zajedno u rerni. Da namažemo, napravimo jedan... zdrav namaz za hleb na to, za doručak, za večeru. Znači treba će nam dve paprike crvene, treba će nam malo leblebije, to i tahini nam treba, i malo maslinovog ulja i super. Hoćemo to isto za tikvice. Ovo su možda malo... Ja, koliko su ovo novi? Što nađe pa vidi. Možda su malo krupnije, ali vidi kad se... Možda su malo krupnije, vriši da usitnim. Onda će se ovo izdinskati, ovo će ostati presne. O bože mili, juna čega ovo liči. Jaba! U nogom da si sekla. Potrudila sam se. Kako izgleda kad se ne trudiš? Joj, ti me čekali. Pa zato što nisam htjela da te prekidam dok si pričala, da te pitam kako sada podelim, na šestnestine? Na sitne kockice sam ti rekao. Brzo. Nemoj da mi. Da nam ne zagori. Da. Da smanjimo na pet, a? Smanjimo se, da. Znaš što možeš, da ne stojiš tako ko čirak, operi mi rođiju, znači... Ovo dinstamo i kad se izdinstamo, vadimo tikvice u posebnu posudu da nam sok ovaj koji je tikvica pustila ostane u... Iskreno, bi voljela da imaš emisiju za kuvanje, ali baš emisiju na televiziji. Ne bi voljela. Sljedeći put ćemo da pravimo neki zdravi slatkiš, ako to postavi. Ne, kakav slatkiš, ti baš ne, nikakve slatkiš. Da, Baba Goga je poznata po tome da je tata držao fabriku čokolade. Sjećam se pre, ti si meni sa tamana donosila one modle, pa smo mi pravili, ima ih još. Da, tako da, eto kakva je ironija. Goga je stara podbarka. Podbarčanka. Podbarka. Salajčani, podbarčan. Gdje sad otišu? Znači sad dodamo, samo sekao. Čekaj, baba. Jao, gospode. Vidi. Sad sve ovo sručimo. Jeste, ajde sručim. Te tikvice. Gdje ona špatula? E sad ćemo to pokazati. Tikvice puste vodu. Dok tikvice puštaju vodu, treba meso da se pripremi za rolovanje. Evo, metnem uvek najlon na meso, da se ne pocepa. Evo ti, uzmi, tuckaj ga. Ne tako jako. Čekaj, pomeri, stojite na špore. A? Da, još viš ovdje malo, viš ljude. Da, da, još. Nisi dobro namestal dasku, nema veze. I sad uzmem da vaći. Treba da ga izbalansiram. Jeste. Sekcijima sa šuta. Kako bi ovo znači la provon? Da, tu imam radni biljčica, ovi što imam ovdje pojedinačno, to je sve zajedno. Dobro. Ovaj... Dobro, znači sad ćemo ovaj ostatak mesa da to sve uradimo, da sad ne gledaju, jer to stvarno svi znamo. Da. I da baba ovo počisti. Dobro, javljamo se brzo. Mešaj ovo. Sad iščupkamo mirođe. Jeste, to će nam trebati. Ja obožavam mirođe. Baba, što ako neko ne voli mirođe? Da, zbog tebe, inače u receptu originalu nema mirođe. Ovo je stvarno najbolje jelo što se tiče dijetalnog programa nutricioniste. Sva jela su dobra, ali su nekako previše zdrava i
ne smara me to kao da jedem zdrave čufte, pa ili ću da jedem čufte ili neću ni da jedem čufte. A vidiš kako je glup? Šporet. Da. Jeste, čim glup. Glupko. Ja. Dok se ovo hladi, pošto ovo ne možemo dodati sir, snimaš li još pričam bez veze? Snimam možda. Ja, izvini. Ove da se izdistaju tikvice, vadimo ih napolje. Da se ohlade, jer ako stavimo u vruće sir, evo, on će se raspiladiti. Da. A tu tečnost što je pustila tikvica, dodat ćemo ovoga malo limuna i još malo maslinovog ulja, a u tu tečnost ćemo, kad napravimo rolnice od belog mesa, umakati u ovaj, aha, u to i ređati u ovaj, u, dobro, u ovaj djelo. Posudu. Dim je varjača. Bar u varjači vodi računa gdje se nalazi. Znači, dobro, dok se to bude hladilo, dobro, pravit ćemo za pecu, za taju. Mi danas pravimo dva jela. Da. Pravit ćemo punjene tikvice za pečene u rerni sa junećim mesom. Može sa meštanim, sa junećim, sa kojim god hoćeš meso. Znači, dinsta se, luk se dinsta, meso se dinsta. Znači, mi danas faktički pravimo dva jela s tikvicama. Da. Dobro. Da. Ga. Luk distan i meso, jedna ova crvena paprika. Malo soli. Iseckamo mi rođuju jako sitno. E, sad ti izvadi tikvice, a gledaj da se sok ostane u šerpi. Vadimo tikvice da bi se ohladile, da bi posle dodali ela sira. I mi rođuje. A tako, ja nisam cijedila. Ne dođe do zabune, pravimo drugo jelo. Drugo jelo, jeste. Ti si već pripremila. Da, ovdje je izdistan luk, meso, luka crna, bela, praziluka. Da pokažemo kako to izgleda. Ovo crveno je babura, babura crvena, može i zelena, sve jedno, paprika. Šilja, nije babura, već i šilja. Evo, malo baba pogrešilo. Paradeza, dole stavila. Čisto da tikvice ne budu na golom ovom džagodu. E, odmotaj ovo. Sad da ti se ne raspadne tikvica. Bože, kako tik? Pa šuplja, zato što sam, da, ovdje sam stavila taj fil iznu. Da, otvori. Čamčić. Čamčić, ajde, stavi tu. Jedno ukreni ovako, jedno onako. Ne, tako, kako ću puniti kad si poklopila? Ovako. Jedna je strana šira, jedna je uža. Te od gore ćemo staviti sirom, no? Da, imam ispod nokta luk. Sima koliko sima. Ajde, uzmi kašiku. I sad stavljamo ovaj fil. Dobro. I stavljaš u tikvicu. Dobro, to je stvarno. Sve to trebaš da potrošiš. E, sada treba trenica. Sad sam trenica. Šta je trenica? Misliš rendalica? Jeste. Rendalica. Rendalica, molim ti da imamo rendalicu. Koju zovu, trapis? Pa nećeš si ti ići na rendalicu. Ne, ali mislim, koji je ovo? E, ovo je kačkavalj, mislim. Viš kako je napor ubio, pa ne, evo. E, dobar, e, šta je? Hoćeš tebe da stavim u revnu? E, idemo sad na rolove. Sad uzmi ovo sir, prvo da se dobe ovdje. Suprana kašika. Jedna. Tri. Mašala. Mašala. Dodali smo pola elazira. Ovaj fil je preukusan, samo ga je možda malo joj posolila. Gdje mi rođe? Otišao da šeta. E, sad to sve sjedinim. Sjedinimo. Znaš šta ti u kolopatom da uzimaš? Šta će ostati da se filuje? Malo uzmi da probaš samo ukus. Da je dosta slano. Pa jeste. Pa jeste. Nam ti malo soli kao... Oček, ko voli so? Ja. Krava. Ližu so, jeste. Krave ližu so? Jeste, mislim da se kravama daje so. Da li krave ližu? Da li krave ližu so? Ajde. Jeste. Uzmemo, koliko? Pošto ovo malo, sprem parčeta uzmeš. Dobro. Znači, pošto ovo malo parče, ne možemo puno staviti jer će sve da iscuri. Evo, urolano, drži dasku da te ne bi lupila, ajde. Pa ovdje ga urolate u ovo sirće i sirće limun. I ređate, evo. Čekaj, znači staviš da ti bude nasprem ruke. Ne rola se ovako, već se rola ovamo. Evo, znači uzmeš, evo.
lako je dodati, kada ti staviš tako, evo, krećeš od šire kraja prema uže, aha, prema repu. Pa dobro, to je donekle logično, ali eto, ja to nisam. Pa dobro, ali mislim, što se tiče logike, sad ću unatraške uradila. Malo ga oformiš. E, daj da isječem ovu sukrvicu, molim. Koju sukrvicu? Znači ovu krvavu. Ajde. Evo, viš da nema. E, pa to što si ti pokrije. Sukrve. Sve je stalo, evo nam, kako izgleda, za rernu. Evo, špatula. Evo ga, odlično, dobro. Daj, otkini folije ovoga. Aluminijumove. Aha. Još, još, još. Stop. Pa ćemo to posle pola sata otklopiti da se zapeče. Dobro. Stop. Dosta. Dosta. Ja si slučajno da ovo će biti kao prilog uz rolnice. A što ostane može isto da služi kao prilog uz tost, jako lijep kao namaz. Znači ovo može da se roluje i teletina kome ja pričam, majko mi, kao glavu WC šolju i pričaj, baba. Nađa, evo, vajdi isključi, ako ti, jesi ti isključila ovu kameru? Isključi da me ne svi razogledava. Koliko se za ovo urejevni peče? Jedan pola sata. Na koliko stepeni, ajde to da kažeš? 220 stepeni, naš i zemlju pol sata otklopiti i otklopiti jednom da se zapeče da dobije boju, jer inače je nemično ko crknuto. Vidimo se za pola sata. Da. A. E. Vidi. Šta? To bosiljak. Da. Začinsko bilje. Peršun, bosiljak, celer, majčina dušica. To ti sve začinsko bilje. U sve stavljam ja u ručak. Ovo je letnja kuhinja. Ovo je pecino. Čamčići, čak sam da mi odnesle ti. Sada nema gurneš da upadne ko veštice u šukuru. Jel vidiš, u isto vreme smo i... I evo ga, ovo je moje, a ovo je taj nove tikvice i ovo je taj namaz. Pa da svanji taj televizor, svanji taj. Ovdje ćeš u kujnu, gdje se odjavljamo? Ovdje ćemo, dođi iza. Samo kako se odjavljamo, kaži mi prvo moj. Samo da smanji. Evo, evo. E. Je bilo dobro? Jeste, bilo je super. I da kažemo da će sled... A malo moram neko... Pa ne mogu to čučim u kočiću. Joj, mila moja, kako na kširu da sedim. Da. Sljedeća epizoda će biti uskoro. Jel da? Da. Nisam znao. Evo, sad znaš. Dobre. Hvala vam što gledate. Ako ste izdržali do kraja, svaka vam znači. Eto, jako je bilo ukusno. Naravno, malo sam morala da sklonim ove moje... Ćoškove, da. Da, ćoškove. Nisam probala ove tajne. Nisi stigla, jel? A šta ćemo s onim, nismo završili? To ćemo u sljedećoj epizodi broj 4. Važno. Hvala vam što ste gledali. Pozdrav.